Uđem ti ja u 74-ku ovde prvi put, posvađao se sa ocem svojim kući, je obnovio treću godinu na fakultetu, on kaže ja da ti izdržavam, nemam nameru, ti da nađeš posao i ostalo i vidiš šta ćeš kako dalje. Ja se tu iznervirao, izašao znači iz kuće napolje, znači nemam pojma, ovde u Kneza Miloša 74-ku liniju su zapravo uveli te godine, neposredno, znači ja mislim možda dva meseca pre nego što sam tad ušao. Znači i ja krenem kod devojke koja je tad živela na Novom Beogradu, uvek sam išao dole tramvajima do nje, znači šta već, sa železničke stanice, kao ajde idemo u 74-ku, nervozan sam, pa ću do Sava centra, pa ću da prošetam tamo gore u Jurija Gagarina, šta već, kako da uhvatim tramvaj i ostalo. I uđem ti ja unutra i piše reklama, tad su se boga mi po autobusima krenulo da se pokazuju te reklame, nisi bilo reklame. Da li ti želiš da budeš nova Naksi zvezda? Ja rekao, želim da budem nova Naksi zvezda. Pomislio, rekao, čekaj bre, a što ja ne bi mogao da budem radio voditelj? Učestvovao sam na nekim takmičenjima iz recitovanja, pobeđivao, znam da imam dikcije, znam onako da sam, eto, zanimljiv čovek, da imam svašta za može da se ispričati i šta god, ako ništa drugo, mogu da napravim priču, pa ću da je prenesem već na koji način. I ja ti dođem, znači, vidim šta je to, rekao, Naksi zvezda, ajde da vidim. Samo mi je to bilo, želiš da ti da postaneš nova Naksi zvezda. Dođem, kako se zove, do nje kući, još ni internet nije bio tad nešto posebno razvijeno, kažem, to je pre 15 godina, govorimo, znači, o vremenu, 14, 15, tako nešto godina. Ništa, prijavim se, pošaljem prijavu, šta je već bilo potrebno tu da se uradi, CV i ostku znam i ja potpuno to zaboravim, pravo da ti kažem. I vraćam se jednog dana sa Ade, onaj, kako se zove, tobogan što je bio, gde su sad novi most su napravili, to će da zapamte, sećaju se malo stariji, bio je onaj čuveni nadvožnik tobogan. Da. Ide preko njega 56-ica, hoće da se raspadne 56-ica, ne čuješ ništa, ne čujem nikog, znači ono, sade, mislim, još vraćam se pod nekim utiscima i tako sve to zajedno. Leto, neko vrućina, katastrofa, tad sam imao Ericsson 628, ne se sećaš ti toga, to je ona cigla jedna, znači, ja tad sam bio i kao nekom punk fazonu i imao sam gomilu zihirnadli sam nosio. I ta Ericsson 628 imao veliku antenu i antena se meni polomila, znači ovako. I konstantno se ta antena lomila i ja sad umesto antene sam jednu zihirnadlu zapadio unutra kad mi treba da obavim neki razgovor. I igram slučaja sam ja u tom trenutku, znači tu zihirnadlu nešto stavio i nemam pojma i meni zazvoni telefon i zove moja današnja urednica. Ja jedva nju čujem nešto šta hoće, Naksi radio, ja zaboravio i opet da sam prijavio i nemam pojma. Ona mi rekla neko vreme kada dođem na razgovor, znači šta god, ja rekao doći ću na razgovor, naravno. Ja naravno posle nisam čuo onoj gužvi, da li ona meni rekla u pola osam ili u pola devet, ja dođem u pola osam tamo. Hvala Bogu. Bolje da dođem ranije i šta god. Igrom slučaja, eto, i to je neka sudbinska stvar, ispostavilo se da je moja glavna i odgovorna urednica, vlasnica Naksi radija, današnja Maja Raković, da je studirala sociologiju, da su zapravo ljudi koji su meni u tom trenutku bili profesori, na primer, neki od njih su bili njoj profesori, većina su bili asistenti u to vreme, znači kada je ona studirala, a meni su postali profesori, umeđu vremenu mi se tu nakeca, ono, znači kliknemo i razumemo i sve to. I onda sam bio jedan od devetoro izabranih koji su učestvovali u tom radijskom takmičenju. To je praktično bilo takmičenje koje je trajalo 9 nedelja u kojima smo se mi pokazivali u svojim radiovoditeljskim veštinama. Svako je dobio određeni deo programa, pola sata programa na početku, pa se to kako se iz nedelje u nedelju ostajalo manje takmičara povećavalo, da bi na kraju nas dvojica ostalo koji smo imali po pola praktično, znači smene. Dva sata ja, dva sata Neša koji je ostao u finalu sa mnom i Neša je pobedio! A čekaj, reci mi kakve ste zadatke imali? Pa mislim, tokom ti tog takmičenja. Radio voditeljski zadaci, pa sad